Selo Temsko u podnožju stare planine poseduje pravo prirodno bogatstvo. Kroz selo protiče reka Temštica, desna pritoka Nišave. U seoskom mataru se nalazi manastir Svetog Đorđa, tvrđava Temac i mala hidroelektrana Temac. Pored bogate prirodne lepote koja se prostire, selo ima i vredne meštane. Jedna od vrednih Temštanki, Milja Nikolić, predsednica udruženja Žene zlatne ruke stare planine, sa članicama udruženja vredno radi na pripremi specijaliteta iz domaće radinosti počet ćemo sa pripremom banica. Inače, prijavljeno je pet žena iz našeg udruženja koje će da se potrude da na najbolji način pripreme ono što znaju i umeju i sutra izlože na manifestaciji Dani Banica. Već 1. i 2. septembra odlazimo za Nišku banju. Dva dana se ostaje tamo. Isto imat ćemo takmičenje u pripremanju staroplaninskih jela i naših specialiteta, kao i takmičenje u pletenju. Nakon toga odlazimo komora i zaječara nas zove, to je krajem septembra ili početkom oktobra. Žene iz udruženja Zlatne ruke Stare planine najčešće spremaju i možda zaboravljena jela. Tikva u recelju, onda pihti od boba, punjene paprike više ne punimo jer to svi pune. Ali radimo zimnicu bez konzervansa. I isključivo zimnicu članice našeg udruženja rade ovde. Ja moram da napomenem da je ova kuća i sedište udruženja Zlatne ruke Stare planine i da svake jeseni ovde se pravi jedna sedenča za pripremanje zimnice. U novembru će na etno sajmu u Beogradu žene iz udruženja Zlatne ruke Stare planine predstaviti svoje specialitete. Sa ovog sajma do sada su se vraćale sa nagradama. Temska ima čime da se pohvali.